Evo da uđeš u video odmah. Pozdrav ekipa. Yes. Sajma. Kako si bilo? Dobro. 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 Pa da vidimo i s ove druge strane, vamo kamione. Ovdje će biti štricar, to ćemo kasnije snimat.
Jessima. Hajde u video da uletiš. Šta ima? Ništa, bode. Kako si? Dobro, ti. Dobro, lagano. Ode ovo dole. Ode u livadu. Može, može, prosu. Beži, beži, urko. Neće počet tu zapada. Vajda neće ako bude. Kiša je sinovoć bila i trebaju, evo ga, evo ga, jesam rekao, jesam rekao. Kuće ovaj sad Vangos, to vraća se. Kuće sad Vangos, idi tamo. Neće, treba odmah ovu čunuta. Trebate im to reći da budete sad, evo, jer će ispast tu blato. Ja rekao da nije rešanje vam. Nemoj, zapašće, zapašće ljudi. Ima vam prostor, evo, porite može. Mehko je za kiša, da nije ba kiše je bilo. Ne može on kad je prazan, ništa ovo. Dobit ću copyright zbog Dine Merlina Majmuna. Evo janjetine. Lajkajte. Evo, evo, pujde, pujdo, pujdo. Gledaj, ja sam ga parkirao, ljudi. Sad ćemo i snimiti vamo, dozdo. Ovako. Samo ti prođi, samo prođi. Wow. Samo miški. Samo miški. Jaskova.
odošao, braće? Ha? Thank you.
Thank you.
Thank you.
Thank you.